Nije me mrzelo. Evo, došao sam kod ispusnog kanala. Odakle kulja voda od ozgo sa jezera, a tamo je hidroelektrana. Tu je spomenik maloj anđeli koja se tu utopila. Ovde malo niže, tu ispod mosta, utopio se maskar Malikzad. 18 godina. Anđela ima 17. Vidim kupače. Oni mogu odavde pa nizvodno da se kupuje. A ovo je još jedna bruka EPS-a i hidroelektrane Pirot. Ovo je bilo planirano da bude kompenzacioni bazen 2, odnosno Pirotsko more, kako su ga neki novinari nazivali. Sada je sve u korovu. Kupača nema. Hladna voda kulja, a ako želite da se kupate, onda nizvodno prema Poljskoj Režani. Od tuda dolazi nevreme, skoro je 12 sati. Subota, 2. jul, u veliko leto, a mišljava prašta.